ovo znamo sad biju. Ja želim da igram tenis. Ja želim da budem glumica. Ja želim da se družim. Dođite! Mija Patrija! Ajde sada, dođite Mija Patrija, dobar dan, dobrodošli prvo vama. Dobar dan, poštovanje. Da, ja nešto ne pogrešim sad. Dobar dan. Sad ćemo, sve ćemo. Prvo tu je kafica, tu je voda, da vidimo da se tu sve kako treba. Stolnjak je zategnut, u redu je. To smo sredili. Kako ste vi, pretpostavljam da ste vi dobro. Dobro, Jasmina Savić, Mija Patrija, već smo vidjeli ovaj kratak poziv deci, dođite, Mija Patrija. Jeste, kratko, jasno, efektno. To je važno. Yes. To je važno za početak. Dušan Pejčić, dobar dan. A još jednom, dobar dan. Pa jeste li ono sad kao zvanično, sad sve smo se predstavili i tako dalje. Međutim, imat ćemo tu priču najmanje polučasovnu, najviše 40 minuta, vidjet ćemo kako na vreme bude diktiralo, da dočaramo tu priču gde otići, gde odvesti dete, a da nismo mrnuli dalje od Beograda, praktično 10 km sve od Beograda, a da deca se zaista osjećaju ne samo ono, da se zabavljaju, ne samo da budu opušteni, letnji raspust jeste u tokom, već i da na neki način drugi budu osmišljene te svakodnevne, celodnevne aktivnosti. Pa ćete vi sad, ajmo da krenemo sa vama, da nam prvo kažete šta to znači Mija Patrija. Znam da su Bjelogrlići, je li tako? Jeste. Osnivač je Maja Bjelogrlić pod pokroviteljstvom Dragane Bjelogrlića. Kamp je osnovan ove godine. I namenjen je deci iz čitavog sveta, dakle kako iz Srbije, tako deci iz čitavog sveta. Je tako? Tako je. E pa dobro, sad to je ovako jedna prva, što kažu, uopštena jeste, stvar da poznamo ljude. Međutim, da, dobro, međutim u okviru svega toga ide ta priča, a šta ta deca? E sad ja, naravno da imam meni, gospodin Dušan Pejčić, s kojim se mi jako lepo družimo već. Pa ho, duži period. Ima tome. A vi možete i da zovete i da pitate ako vas nešto baš bude zanimalo, i da se umešate u priču ili da date neku dodatnu ideju, svaka ideja jeste korisna. Tu smo zbog toga. Gde god odaste, možda imate neke iskustva iz Norveške, možda imate iz Perta, iz Australije, možda imate iz Ohaja, se jedan gospodin javio. Pa čak smo imali poziv iz Brazila. Ali ajmo sad ovako, aktivnosti su podeljene na obrazovne, rekreativne, sportske, kreativne, radionice, zabavne i to je za početak ta priča. Tako. Dušane, domaći teren. Da, to su deca od 9 do 16 godina, naravno i kao što sam snime Kanna kaže, kamp se zove Mija Patrija ili Moja domovina, ali tako, u slobodnom prevodu. Namenjen je deci tog uzrasta i dan je ispunjen aktivnostima. Znači, da bi deca boravila negde, da im bude zanimljivo i da bude kreativno, da bude korisno, oni moraju da imaju niz aktivnosti koje će se smenjivati. Neke će im biti malo nametnute, jel tako, jer deca ne umeju da prepoznaju uvek šta je to dobro, ali će neki od njih moći sami da biraju shodno svojim aktivnostima, interesovanjima i naravno moći da se uprobaju u nekima u kojima se do sad nisu isprobali, pa da vide gde su, kakvi su, možda otkriju neki svoj talenat koji do tada nisu otkrili. Kako ste nešto rekli, znači obrazovni, rekreativni deo dana je negde prepodnevni deo kada će deca učiti lepe stvari, zanimljive stvari o istoriji Srbije, kulturi Srbije, o nekim zanimljivim ličnostima, ali to neće biti klasična škola, predavanje, učenje, nego će opet taj rad biti izveden kroz, na kreativan način, kroz razne zanimljive igre, zanimljive aktivnosti, smena aktivnosti će biti brza, jer to je deci danas potrebno, znači ne možete ih udaviti pola sata nekom pričom, oni da sede mirni i da slušaju, nego će biti kombinacija brze izmene različitih aktivnosti, gde će oni upravo kroz tu aktivnost u stvari naučiti neke zanimljive stvari, a naša Srbija je toliko lepa i toliko bogata istorijom i kulturom da možete naći inspiraciju na svakom koraku. I u tom prepodnevnom delu je zamišljen i taj rekreativni deo programa. Praktično su na otvorenom u prostoru igre, rešavanje zadataka, strategije u prostoru. Umesto igrice u rukama, oni će morati da koriste ruke, noge, mozak. Da bi pravili igricu. Da bi napravili igricu u realnom prostoru. U svoje vreme, vi se toga ne sjećate, dovoljno ste mladi, roditelji su imali problem da uteraju deca u kuću. Znači, ono, Lešo, vraćaj se kući, doći, otac, prebit ćete. Ceo dan si na polju. Ja se slažem sa delom da sam mlada, ali se sećam tog dela. Isto je bilo sa mnom tako, nije bilo igrica. Vraćaj se kući. Od igrica je bio Tetris. Ovo ostalo... Ja, tu sam bio šampion, da vam kažem. Ne biste imali šansu, ili možda biste, ali male šanse biste imali. Mnogo sam dobro. Gurao sam do 23. nivoa, sveća sam. Ali ja znam nešto. Ali ja znam nešto o čemu. Vi ne biste imali šanse protiv Jasmine. Šta je to? Lastiš.
Ja sam u pravu. Jest, čovjek ima iskustva. Vlastiše školice. Vlastiše školice. Ja kako su to divne. Pa da, upravo je to ideja ovog Hoćemo kampa. Hoćemo li se vratiti malo i Lastišu pa naravno. I školicom između dve vatre, između četiri vatre? Naravno, ovaj program koji postoji za ovu decu upravo predviđa Vijaču, Lastiš, školice. Da, bravo. Ove, i sve te igre u prostoru nekada jako korisne i danas korisne, ali malo zaboravljene. Žmurke. Pa i žmurke. Žmurke, su da. Tu žmurke. Da. Taj deo ćemo prepustiti sa zadovoljstvom Dušanu Pejčiću i on će to na svoj način... Ajmo sad mi malo da vidimo gde ćete vi da vodite djecu. Ovdje piše planirani su izleti, Beograd, Novi Sad, Oplenac, Fruška Gora, to su sve mesta koje su jako blizu. Tako, sve ste lepo rekli, Fruška Gora je planirana da se poseti, Oplenac, Oplencu može malo kasnije i Dušan Pejčić jeste, Novi Sad... Beograd sam već pomenula, nezaobilazni Beograd, Kalemegdan, Zoološki vrt, toliko lepih stvari da pokažemo. Nisam još rekla na početku, dakle, glavni cilj, kao što je Dušan već spomenuo, jeste da mi deci predstavimo Srbiju na jedan drugačiji i potpuno kreativan način, da upoznaju istoriju, tradiciju i kulturu naše lepe Srbije. Evo sutra recimo Vidovdan. I kada se dogodi tako neki praznik, ili obeleži se neki događaj. Naš narod je prepo, istorija nam je bogata, da svaki dan možemo o nečemu da pričamo, ali ovako neke priče poput Vidovdana, da li biste onda, ili kako planirate da, recimo, na koji način biste sutra, recimo, obeležili tu priču? Znate kako nešto, sam taj praznik Vidovdan, koji je simbol jedne velike bitke, jednog velikog događaja u istoriji i tako dalje, znamo svi o čemu se radi. Nije nam ideja da sad decu zatrpamo istorijom, ali svaki taj događaj ima neku svoju zanimljivu potku, zanimljivu detalj. Znate, meni je recimo mnogo važnije da im, pomenut ćemo mi kada budemo radili sa decom i kosovski boj, ali ne bih zalazio u onaj, da kažem, epski, tragični deo. Više bih zalazio u to da upoznaju jednu opštu sliku tog vremena, da upoznaju moment u kome se to dešavalo. Recimo, ja tu imam zanimljivu priču za decu koja govori o danima posle bitke, kada je Bajazid došao na pregovore sa Milicom i kao zalog mira tražio nešto njeno najvrednije. Srce? Ne. Nešto njeno najvrednije. Što je ona teška srca dala jer je morala da da. Čerku ili veru. Znači, to su... Kada bi tako... Da, srce, da. Vi ste to jeste. Mudro ste odgovorili. Kada deci tako ispričate priču i kada oni to emotivno osete i kad shvate, onda im lako dodate i godinu kad se desilo i ko je s kim bojovao i kako se to završilo. Tako da, naša istorija je puna tih lepih priča. Jasmina je pomenula Frušku Goru, manastiri, Nemanjići, pa sve do Vuka Karadžića, do Siteja. Svaki taj period ima neku zanimljivu priču i otprilike je to ideja da kroz te lepe priče približimo toj deci istoriju. Znači, doći će deca iz dijaspore koja malo znaju ili skoro ništa ne znaju, sticajem okolnosti. Naše nije da ih uplašimo sa toliko Nemanjića, gde oni neće znati koji je koji, nego da im približimo... Taj sam. Da, nego da im približimo... Imam vremena. Niko. Jer znate zašto je svaki Nemanjić imao još ono dodatno... Stefan, ajde. Nemanja je bio prvi, jel tako? Tako. Začetnik dinastije. I kao vladar je svom imenu Nemanja dodao to Stefan. Jer na starogrčkom u slobodnom prevodu Stefan znači vladar, kruna, predvodnik. I time je ono sebe obeležio. I naravno da je njegov sin želeo da u svoje ime doda to Stefan, jer je to simbolizovalo i vezu sa njim i vladara. Pa je onda se tu pojavio Uroš, pa su dodali Uroš, pa imate cara Stefana Dušana Uroša. I onda se deca pogubi u tome, a da ste vi začetnik dinastije, vaši bi se zvali Nenadići. E, tako ćemo. Da, tako ćemo i decu pitati kako bi se vaši zvali potomci kad bi vi bili začetnici dinastije i kroz igru. Sad sam malo produžio priču, ali kroz tu igru koju deca prođu, oni će stvari pamtiti. Pamtiti i poneti te neke uspomene i lepe stvari. Ajmo ovako, kreativne radionice, ja malo preskačem ove neke tezice koje smo se nas dvojice nešto dogovarali. Ono što je meni strašno važno i što mislim da je važno deci, pa možda i roditeljima, jeste ta priča o Draganu Bjelogrliću, čovjeku koji stoji iza ovoga i koji je na neki način omogućio da deca uzmu uvid u to kako
Čika Dragan, neće se ljutiti Dragan zbog ovog Čika Dragan, radi, šta on to radi, na koji način, kako se možda proizvode, kako se prave, to je sad ta neka kreativna priča o nekim raznim veštinama, ako to jesu veštine velike, uključujući glumu, kompjutersku animaciju, kako se prave te scene, šta je tu stvarno, šta nije stvarno i tako dalje, predlažem. Ako se vi slažete, a pretpostavljam da ćete se složiti, da pogledamo taj making of. Može. Da pogledamo, to je broj 1 za našu dragu i milu režiju. Ajde, legendarna režija, broj 1. Punom snagom. Ton ide. Kamera ide. Akcija. Skoro kao ceo Beograd. Mikrofon je vaš. Epo ovako, ono što je najviše zainteresovalo između ostalog kako decu, tako i roditelji, jeste ta škola glume. E, upravo to. Koju će predvoditi naši mladi glumci, Nina Janković i Andrija Kuzmanović. Oni su radili na filmu Montevideo, Bog te video, to se sad trebalo bi da već svi znaju. I oni će deci približiti taj deo filma, kako to sve izgleda iza kamere, kako... na koji način se oni pripremaju i sam taj čin kao proces, kako to sve izgleda, tako je, i onoliko koliko je u mogućnosti da za dve nedelje, koliko traje taj termin, nauče, toliko će naučiti. I sami napraviti na kraju. Napraviti taj svoj neki mini film iz Nije Patrije koji će poneti sa sobom kao uspomenu na nezaboravno leto koje su proveli sa nama. Znate šta nešto, naravno, nismo mi van vremena, niti želimo da deci sad, samo, ono se kažem, nudimo neke stare vredne stvari, nudimo im. Ali smo u korak sa vremenom i znamo što decu interesuje i ta jedna kompjuterska animacija ili ta montaža, to je nešto čime su oni okruženi. Na kraju krajeva možda se neko dete prepozna u tome i kaže, aha, ovo će biti moja profesija, ovo ću da nastavim da učim u školi. To nam je cilj, tako je. Ponuditi im različite ove stvari i oni će se već negde sami pronaći, a sjajno će se provesti. Čak i tamo gde ne budu uspešni, mi ćemo se truditi da im bude bar zabavno. To je važno. I da ne dožive kao nešto loše. Jednostavno, postoje stvari u životu koje vam idu, postoje koje vam ne idu, eto. Pa ćemo probati da vidimo šta ide, šta ne ide. Jeste. Kovilovo je centar za sportiste, je tako, pretežno fudbalere. Oni onako imaju tu neku privilegiju, koliko sam ja shvatio tokom priče o Kovilovu. Jeste, lepo, lepo. Nisam nikad imao prilike da to vidim. Nadam se da ću imati prilike da posetim taj centar. Pozvaćemo vas. Zato što nekako mi se čini da je nekako tuja, nije tu, dislociran, nije dislociran, pristupačan, nije pristupačan, šta je? Može li običan čovjek da ode tamo da to vidite? To je zaista one fotografije koje sam gledao, one promo materijale koje sam gledao, zaista fascinantno gledao. Jeste, slažem se u potpunosti, sve ste to lepo ispričali. Hotel je nekih 10 km od Beograda, okružen je zelenilom, ima dosta prirode, ima dosta sportskih terena, košarkaški, fudbalski, teniski, kako spoljašnje, tako i unutrašnje. S obzirom da se radi o letu, na raspolaganju nam je i spoljašnji bazen, tako je da se deca... A ima i unutrašnje? Nemamo unutrašnje. Napravit ćemo. Zato smo i organizovali to sve u julu i augustu. Tako da čitav taj kompleks će samo da bude jedan deo, jedan segment na kome će deca između ostalog uživati uz kompjutersku animaciju, školu glume, uz izlete. Dakle, to je još jedan segment koji će njima pričiniti lepo zadovoljstvo. Ajmo samo malo sada da se posvetimo tim aktivnostima, kad je sport. Upravo sam zato i podigao ovaj prst ovde. I vazdu. Da, uzao vazdu. I sad treba da... Da. Te sportske aktivnosti, Jasmina je pomenula, te sjajne terene koji postoje tu. E sad pazite ovako, da vi bacite deci loptu i da kažete, evo igrajte se, oni će da igraju jedan dan, drugi dan. A šta ako nemaju ekipu za fudbal? A šta ako ne mogu da sastave ekipu za košarku? Treći dan će da im dosadi.
I međutim, sad je tu smo mi malo razmišljali šta bi i kako bi, i tu stupaju na scenu prvo naši volonteri. I to bi. Biće mladih ljudi koji će biti volonteri, radit će sa decom u kampu. Eto, kažem, bit će im kao starije braća i sestre, koji će voditi računa o njima, da se oni tu udobno osjećaju, da im pomognu da se snađu, da vode računa da li su otišli na određenu aktivnost, da im budu tu desna ruka u tom danu koji je ovaj pred njima, ali da posle podne na tim terenima njima organizuju sportske aktivnosti. Međutim, sad, pokušavamo da nađemo mlade ljude koji su, recimo, trenirali odbojku, ili su trenirali rukomet, ili su trenirali košarku, znaju nešto o tim sportama, pa će organizovano deca moći da probaju osnovna pravila, osnovne neke cake iz tih sportova, da se u tome oprobaju. Naravno da će im biti ponuđeno i slobodno vreme. Nećemo mi decu sve vreme trpati u neku organizaciju. Deci treba malo i te slobode i malo da sami uživaju u tom vremenu. Tako da će to posle poda, ajde da kažem, biti umereno organizovano, ponuđeno deci njihovim interesovanjima. I opet se vraćam na onu mogućnost da se isprobaju u nekom sportu. I da vide da li su za to, možda kad se vrate kući, požele da nastave da treniraju ili jednostavno da se dobro zabave. Tako da je čitava koncepcija zamišljena tako da deca imaju ispunjen dan. Samo jedno podpitanje, dok smo kod sporta i kod sportista. Doće li biti neko od sportista, recimo, kad je košarka u pitanju, neki viđeni košarkaš koji zna da proceni, ili trener, koja deca možda imaju neku tu žicu? Da li razumete? Ili ako je fudbal u pitanju, ili bilo koji... Razumem nešto. Nije nam to u osnovi, znači, nije nam u osnovi ta ideja da mi otkrivamo talent. Ne, ne. Osnovna ideja je da mi deci ponudimo široko. Pa ja moram da pitam, zato što me sve to zanima. To bih vjerojatno pitali i neki ljudi koji sad ovo gledaju. Slobodno se vi javite. Ali smo mi otvoreni, znate kako? Mi smo otvoreni za sve ljude koji žele da doprinesu na neki način tome što radimo. Postoje čak, evo Jasmina, ako smijem da kažem, ideja da imamo neke gostujuće sjajne mlade ljude koji nisu eksponirani, poznati, ali su i tekako dobri u svojim delatnostima. Plesa, ritmike. Još je to dobro. Tako da, otvoreni smo za te ljude koji žele da to što znaju podele sa nama, pokažu deci, da nam budu gosti na jedno popodne. Znate, da dođe na dva sata da sa decom deci nešto pokaže, da nešto proba, da nešto deca izvedu i da opet vide, aha, vidi, ovo mi se sviđa, mogu bih ja ovim da se bavim. Sve ja pitam nešto. Koliko ćete vi dugo u toku dana da budete? Vi, konkretno vi, Dušan? Koliko treba. To znači ceo dan? Ako treba. Pa nekako. Ako treba. To isto možete pitati i meni. Ajde, pita vas isto. 24 časa. Tamo? Tamo, da. I svako dete koje u nekom trenutku ima neki problem, pa znači ima navoda pitanje, može da dođe kod mene i da me pita apsolutno sve. Je tako? Tako je. Svaka nedoumica. Koliko roditelji i oni koji žele da vide kako su im deca imaju pristup od celoj toj priči, kako je to organizovano, ta komunikacija u toku i koliko traje konačno taj kamp? Pa, kamp traje dve nedelje. Dve? Jedna smena traje dve nedelje. Ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo prvi i poslednji termin već popunili. Ostao je mali broj mesta u terminima od 16.7. do 31.7. kao i u terminu od 1.8. do 15.8. Spremili smo i divne popuste za te periode, tako da ako vam se ova cijela ideja dopada, požurite sa svojim prijavama i omogućite svojoj deci mesto na vreme. Dobro, mi ćemo to samo reći gde mogu da se informiš, recimo neki sajt ili... Tako je, imamo sajt zvanični www.mijapatrija.rs. Pazite polako, Mija Patrija, to može moja zemlja. Tako je, da. .rs, sva pitanja možete postavljati na info@mijapatrija.rs, office@mijapatrija.rs. Mi smo tu non stop na raspolaganju, raspoloženi da odgovorimo na sva vaša pitanja. A mi smo tu i da bismo servisirali na neki način, a kad pričamo o servisu, bit će priča u nastavku o RTS-u, dolazi nam Nena Kunijević, to će, ja već najavljam našim gledalcima da znaju šta ih dalje čeka, ali sada mi kad kažem servis, onda smo tu da informišemo naše ljude koji gledaju ovo o raznim stvarima. Uglavnom se fokusiramo na dve stvari, su strašno važne, vreme i saobraćaj. Prvo ide vreme, naravno da pogledamo vremensku prognozu, ako je to spremno, i posle toga da uključimo lastu, ako je to bude moglo. Sponzor vremenske prognoze
saobraćeno preduzeće Lasta. Danas u našoj zemlji malo svežije vreme. Promenljivo oblačno, mestimično sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, a ponegde su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode sa obilnim pljuskovima i pojavom grada. Vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura od 16 do 21, a najviše dnevna od 28 do 32 stepena. Sutra promenljivo oblačno i takođe svežije, mestimično sa kišom ili lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren, severozapadni. Temperatura od 24 do 28 stepeni. Od srede nam stiže ponovo sunce i malo toplije vreme. I temperatura će biti za par stepeni viša, do 32 stepena. U četvrtak takođe pretežno sunčano, a posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajne pljuskove i grmljavinu, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar će biti slab i umeren istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 14 do 19, najviša dnevna od 31 do 34 stepena. Prema prognozama, za naredni period u većini dana biće pretežno sunčano i toplo, samo se u petak i nedelju očekuju prolazna neoblačenja, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Lasta, dobar dan, izvolite. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas, 27.6.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan. Što znači bit će uključeno 480 vozila, a planirano 4765 polazaka. Do uključenja, prema pristiglim informacijama, od svih naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Danas nisu predviđeni bispolasci. Što se danas međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispravili Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, dolazi iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Rijeke. Prodaja sezonskih karata ka moru vrši se u veliku, karte kupljene do 30.6. jeftinije su 20% od redovne cene. Lasta nudi više vrsta popusta. Lasta će u ove sezone voziti 4 termina za Herceg Novi, 2 termina za Ulcin i 2 termina za Kotor. Termini za Herceg Novi 19, 19.30, 20 i 21, Ulcin 20 i 30, 21 i 30. Kotor 12.30, 22.45. Dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa kao i cenama karata naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima u voznom osnovu sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Infocentra Laste. Hvala vama puno, ja malo popravljam ovu moju bubicu, nadam se da vam to nije mnogo šuškalo. E, a ovako, hvala puno, u ovom trenutku za oboje važi, podržite me u ovoj akciji koju ću sada da izvedem. Kad uđemo u kola, što radimo? Vežemo se, tako, upalimo svetla, da bi nas bolje videli. Ljudi kažu, što je upalim svetlo, kaže, po nebu, šta sunce, kao šta, kao. Da, da bi vas bolje videli, pogotovo da bi vas deca bolje videla, dajte migalce, aman, ovako vas molim, pre krivine. Nije teško. Neću nikom da kažem, samo meni treba ta informacija, da znam da se snađem, da li ću levo, da... Neće naš narod da kaže, šta imate briga, bre, deću ja. Pa skrene levo ako ispred mene. I to bez svetla. Da, zvuči ovako priča duhovito, ali je vrlo ozbiljno. Ajmo malo sad i o tome. Hoće li možda tu i tamo, u tim nekim pričama, shvatio sam, nećemo da pravimo letnju školu, nećemo da pravimo nešto što će deca da se plaše nečega, da ja sad sam bio u školi, da me odiš ponovno u neku školu. Ne, nije ovo priča o tome. Potpuno je drugačija priča, koliko sam sad shvatio, tek kreće, imat ćemo vjerojatno prilike kasnije da vidimo neke videomaterijale i tako dalje, kada je ova priča u pitanju oko Mije Patrije. Ali ajmo sad ovako, malo da li će na bilo koji način, eto to ono što život zavisi deci, ajde da pričamo malo o tome, na koji način možda ih edukovati, znate kako, nešto, pripremiti za život? Kad provodite s decom 24 sata, neke životne teme se same nametnu. Znači, sve ovo lepo, mi smo sve ovo lepo isplanirali, verujem da će biti tako, potpuno sam ubeđen. Međutim, sama deca donesu neke teme na površinu. I kada živite sa decom 24 sata, vi imate prilike da utičete na njih u svakom momentu. Znači, na tom izletu koji bude, prilika je da se popriča i o toj bezbednosti, o saobraćaju, naravno, jer to je njihov život, od toga zavisi njihova bezbednost. I neko kao ja koji radi sa decom stvarno svaku priliku koristi.
Znači, ja nekad i nemam čak nameru da nešto njima ispričam važno. Život mi sam namesti i ja ne propuštam. Šansu. Da, ne propuštam da im pokažem, ukažem, da popričam o tome. I oni vrlo, vrlo lepo reaguju na to, jer i oni sami to primećuju i to je samo dobar povod da tu priču proširimo i da svi nešto naučimo iz toga. Mm-hmm. I tako prođe dan i pa počne da se ovako... da tamni obzor je, da mesec polako izranja sunce, da se pretvara u crvenu veliku loptu koja polako zalazi na zapadu i dođe noć. I dođe najlepši deo... Kruna dana. Kruna dana. Ah, malo sam da šta će naše drugari i drugarice. Kruna dana. Večernja žurka. Pa večernja žurka. Šta se tu događa? Bez sve šale, po večernjim žurkama znaju sva deca koje su boravila u bilo kakvoj vrsti kampa ili rekreativne nastave. Po večernjim žurkama se pamti boravak. Nešo, ajde, setite se mladosti. Da sam u pravu? Morao bi da uvoko da se zamislim da bi se setio. Imamo li toliko vremena u emisiji? Nemamo toliko vremena, ali imamo dovoljno vremena da nam sad malo ispričate šta planirate. Kad padne večer. Kad padne večer, evo, meni je odmah palo na pamet, s obzirom da sam u tom organizacionom delu, jesu mi pali na pamet ti rođendani. Imali smo sreće da se dešavaju u vreme trajanja kampa. Jeste, tako da ja sam već u rođendanskim proslavama, a ovo ostalo može da ispriča duša. Kad krene one vatrone što ćemo gledati svi odavde negde iz centra, šta se to događa tamo negde prema Pančevu? Rođendan umija Patri. Da sad uozbiljimo, jer stvarno taj večernji deo je jako bitan i tu moramo svi pristupiti vrlo profesionalno i odgovorno. Znači, bit će programi klasični, naravno ono što deca najviše vole. To su maskembali, to su pokazivanje njihovih talenata, to je ples, to je gluma. To je sve ono što oni vole da rade osmišljeno od strane nas, koji osmišljavamo čitav kamp, ali i tih mladih volontera koji su im jako bliski po godinama i koji će naravno da se osete šta je toj deci blisko, naravno, u muziku. Ja ne mogu da se petljam u njihov muzički ukus, jednostavno nije dobro, ali ti mladi ljudi će znati da ih osete, naravno, oni su obučeni. Obučeni su u tom pravcu, ali je suština da će taj večernji program i nastupe i aktivnosti oni iz večeri u večer sve više prepuštati samo i deci. Pa će u početku volonteri, da kažem, biti uslovno žiri za ja imam talenat, a će sljedeći put taj žiri biti deca. Znači, potrebno je polako ih uvesti u atmosferu, u druženje dok se oni upoznaju, dok profunkcionišu i onda im lagano tamo ide od petog, šestog dana spustiti da oni budu realizatori, organizatori. To jeste neki način ideja. Da oni sami, a da volonteri i mi samo sa strane stojimo, gledamo i uživamo kako smo mi to sve lepo smislili za njih. Između ostalog, ja moram samo da dodam, ima dosta prijava iz Srbije, kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Dakle, moram da pomenem da imamo prijave iz Rusije, Holandije, Austrije, Švajcarske, Nemačke. Tako je. Austrije, Švajcarske, Nemačke, Sjedinjenih američkih država, Ujedinjenih arapskih emirata. Tako da jedno veče je planirano i organizovano tako da sva deca, pošto dolazi iz svih krajeva sveta, predstave zemlju u kojoj žive na svoj neki način kako oni to smatraju da bi trebalo da urade. Mnogo mi je drago da smo se ispričali. Inače, se radujem, prvi put se nas dvoje družimo, ali svaki put kada gospodin Peči dođe, ali on dođe kao učitelj ili kao čovjek koji vodi decu, recimo, u daleku Švedsku. A evo sada vodi, ćete zajedno, sad ovdje se ispravim, decu tu blizu, a opet tako daleko u jedan svet mašte, jedan svet koji je tako blizu, opet kažem, opet tu negde na drugi način osmišljen da bi deca mogle da nešto potpuno drugačije dožive kad je letnji raspust u pitanju, kad je to su ta letnja, ajde da kažemo to druženje u pitanju, nešto će im zaista verovatno ostati kao trajna uspomena, jer to jeste ideja. To je naš osnovni cilj, tako je. Ideja je da napravimo jednu čaroliju i meni se sviđa kako ste to rekli, nešto tako blizu, a tako daleko, ali da bude naša čarolija u našem carstvu, u našem carstvu i da ta deca kada odu posle tog kampa kući, se vrate ulepšana jednim takvim iskustvom. Hvala vama puno. Ja sam najavio da ćemo u nastavku današnje priče ovde ugostiti gospođu Nenu Kunijević. Ona je već tu i pričat ćemo potpuno, znate ono što kažu Monty Pythonici, a sada nešto potpuno drugačije. Ovo je bila jedna vrsta priče,
a ovo potpuno drugačije, kažem, priče i da bismo se nekako, vama naravno, hvala od srca što ste došli, hvala, ali bi sada najavio to na sljedeći način. Leti, leti, pesma moja mila, to je broj 5 za našu režiju. Vidjet ćete tu, pogledajte pažljivo i potpis kad bude išla, ja sam malo tu premontirao tu špicu, neka je bude oprošteno, zato što želim da vidite određene imena. Jedno od tih imena koje ćete vidjeti na toj špici jeste i Fatmir Nuši, koja je ovdje zajedno sa nama danas ovdje u studiju. Pa ćemo nas troje, Nenad Konijević, Fatmir Nuši i za kamere, što mu je ceo život bilo opredeljenje, pa i ja pokušati da ispričamo jednu priču. Kakvu priču o RTS-u čućete za 3 minuta. Ja često ovdje nisam nežan kad je RTS u pitanju. Zašto? Zato što imam pravo da ne budem nežan. Zašto? Zato što sam radio samo nekih skoro 30 godina u tom RTS-u. I zašto? Zato što sam dobio šut kartu od tog RTS-a kao ne znam da radim, vjerovatno kao tehnološki višak. Ne, zaista kao tehnološki. I ja ne želim da ovo privatizujem u tom smislu. Ali neke stvari te bole, ljudi moji, pa biro, pa onda neke 4 godine bez posla, pa sva. Znate šta, to je pakao jedan koji je trebalo proživjeti. Ja to u moje ime. A tu je gospođa Nenad Konijević, koja će sada
Kao da je sam Bog, Gospod Bog poslao da, da neke stvari kaže, hrabro da kaže, bez dlake na jeziku, zaista sa činjenicama koje će ovdje da nam prezentuje i da ispriča tu jednu priču koja ni malo nije vesela u ovom trenutku kada je RTS u pitanju, kako oni to kažu, javni servis. Ja isto tako se ponekad zapitam, pa ko je, šta sad, idem kola vodim na servis. Da vodimo na servis, da vam se ispira mozak, šta li. Ali, ajmo sad iz početka. Neno, vidjeli smo ovo što se zove Leti, leti pesma moja mila. Kultna emisija, pa Bože, ja ne mogu da verujem da je došlo na jedni red da se uopšte bilo šta priča u tom kontekstu kada je ovo. Ja se izvinjam što ću ja biti možda malo isto emotivan u ovom razgovoru. Nemoj da se izvinjavaš, ja nemam ništa protiv. Ja strašno volim emotivne ljude, mrzim ljude bez emocija, zato što su oni, nažalost, sada oni koji nam kroje kapu. Prvo, moram da se zahvalim ovoj televiziji na hrabrosti, na kolegijalnosti, što ste me pozvali da kažem sve ono što mislim da sam dužna mojoj matičnoj kući, Nacionalnoj televiziji Beograd. Ja ne radim u javnom servisu. Ja se užasavam od tog teksta javni servis. Javni servis je za pranje kola, za veliki veš i tako dalje. Mi smo jedna kultna ustanova koja treba da se zove Nacionalna televizija. Jer velika razlika između nacionalne televizije i televizije sa nacionalnim frekvencijama. Televizije sa nacionalnim frekvencijama su privatne televizije. One za svoje pare imaju pravo da kreiraju program koji misle da treba da kreiraju. RRA postoji zato da ih kontroliše i tu prestaje svaka priča. Nacionalna televizija je nešto drugo. To je televizija koja potpuno ima drugu priču. Televizija koja mora da ima program za sve ciljne grupe. Dakle, od penzionera kojih ima preko milion i koji redovno plaćaju pretplatu, pa do dečice koje hoće da gledaju crtače ili neke filmove itd. E sad, ja ovdje neću da pametujem mnogo. Zašto sam ja ovdje? To je možda najbolje objasniću ako ponovim nešto što kaže moj dragi prijatelj i drug Bora Dugić, ništa ne može da bude tako loše da ne može da bude i gore. Znači, ja sam preživjela 12 direktora, bilo je trenutaka kad nam je bilo dobro, pa nam je bilo malo lošije, pa još bolje, pa loš. Ovo je sada haos. Bukvalni haos. A evo zašto. Ja molim vas prvo jednu stvar. Ljude uopšte ne razlikujem po tome da li su žuti, zeleni, roze ili lila. Uopšte me ne interesuje politički moment. U bilo kom imenu svaki slobodan čovjek ima pravo da bude pristalica politike koja odgovara njegovom stavu. Mene se to ne tiče. Mene se samo tiče jedna druga priča. Tiče mi se moja kuća koja polako propada, koja je bila na Balkanu simbol jedne velike, sjajne televizije. Zašto? Ne mislim da je baš i namerno, kad je Bujošević u pitanju. Ja prema njemu lično, gospodinu Draganu Bujoševiću, nemam apsolutno nikakav animozitet. On je jedan dobro vaspitan gospodin, 63 godine, koji je prijatan ovako. Ali tu sad stavljam jedan ogroman znak pitanja. Da li televiziju treba da vodi čovjek koji sa 63 godine prvi put ulazi u jedan tako veliki medij? Voditi emisije u manjim televizijama, to svaki novinar mora da zna. Trebalo bi da mora da zna. Trebalo bi da zna. Da, trebalo bi. Ali voditi jednu tako značajnu kuću koja ima značaj, ne znam koliko su ljudi svesni koji je značaj televizije. To je Nacionalne televizije, institucija koja ima značaj Akademije nauka, Ministarstva za kulturu itd. Znači, program koji ona vodi, koji ima, mora da vodi čovjek koji je potekao u toj televiziji, koji poznaje svaki punkt kako mu funkcioniše, koji mora da zna da mu je scenski radnik nekad važniji nego direktor. Jer kad direktor ne dođe na posao, niko ne zna. Ako scenskog radnika nemate, vi otkazujete emisiju. Znači, to mora da bude čovjek koji i da pritom, pored toga što poznaje,
kompletnu tehnologiju, da poznaje ljude, da zna šta od koga očekuje, a šta od koga ne može da dobije. Da zna da ne postoji vrednosti u televiziji koje su toliko velike da su nagrađene 20 puta ili 15 puta više od prvog čoveka. To nema ni ja ne verujem da to igde ima. I sada, ono zbog čega sam se ja pobunila, najmanje sam ja. Ja sam u svojoj toj matičnoj kući, koju mnogo volim, koju cenim, jako, u kojoj sam provela 2/3 svog života. Ja sam bolesnu decu ostavljala kod kuća da idem na posao. Imam specijalnu nagradu. Za 46 godina sam bila na bolovanju samo jednom 15 dana kad sam operisana. Dakle, sve ono što mi je televizija dala, ja sam pokušala da je vratim kroz emisije, kroz nastojanje da emisije te imaju nivo ispod koga i ispred koga može da se potpiše nacionalna televizija. I sada vidim da je trenutak kada se potpuno osipaju ljudi, kada se, kako Bojagi ću ja reći, poslušnost, ta poslušnost se koristi u lične svrhe, otpuštaju ljudi u televiziji koja ima manjak ljudi. Mi na svim nivoima imamo manjak ljudi. Od scenske realizacije u kojoj više nemamo ni stolara, ni kaširera, ni slikara, ni modelara, ni ništa, ono što je činilo tu scensku realizaciju fabrikom snova. Ali tada je postojala i scenografija. Sad scenografije nema. Scenografija su iznajmljeni svetlosni efekti, sve šljašti, blješti, luduju kranovi na sve strane, negde vidite uvo, negde nos. Kad se sve završi, vi se mislite, Bože, šta li sam ja ovo gledala? Prosto sa objekta koji treba da bude taj koji se obraća gledalištu, pažnja je skrenuta na potpuno marginalne i potpuno banalne stvari. Do toga smo došli da kad vi skinete logo, a gledate neku zabavnu emisiju, vi ne znate koju televiziju gledate. Sve su iste. Sve koriste iste efekte. Čak i te reditelje koje ja zovem realizatore, to vrsta emisija tako rađena, možda radi svaki, mogao je da radi svaki bolji mikser u televiziji, mada je i ta profesija dosta devalvirana. Ljudi odlaze u penziju iz te produkcije televizijske cele. Kad kažem produkcija, to podrazumevam sve od urednika pa do scenskog radnika. Drugi se ne primaju. To se polako osipa. I onda ti na sve to nađeš solomonsko rešenje da otvoriš veću rupu na saksiji i kažeš vidiš kako voda brže curi, ali ne vidiš da se zemlja brže suši i da cveća više nema. Mislim, uzela sam tu metaforu kao najbanalniju. I moj glas je zaista protiv toga da ljudi koji su na tako odgovornim mestima budu ljudi dobre volje, a ne dobrog znanja. Ja neću njemu da... Ja hoću još nešto da kažem, što je izuzetno važno. Bilo bi ružno da sam ja pravo iz svoje kuće, zato što smatram moralnom obavezom da joj se odužim na taj način što bi moj direktor rekao u novinama, pod znakom navodna, koja me je hranila 46 godina, ne mene, nego moju decu. Na sreću, ja sam imala muža advokata koji je svoju decu jako lepo hranio i ne daj Bože da ga je televizija hranila. Oni su završeni ljudi, imam i unuke. Čak mi je jedna unuka na postdiplomskim studijama u Berlinu. Dakle, televizija je sve radila, samo nije hranila moju decu. Ali ja sam hranila televiziju time što sam pravila emisije i trudila se da je nikad ni u jednom momentu ne okaljam obraz onim ljudima koji su mi ukazali poverenje da radim ono što volim i na način kakav volim i sa ljudima koje volim. Ja sam birala ekipu. Presrećna sam što tu preko puta mene sedi Fatmir Nuši, koji je užasno mnogo radio. On je, ja moram to da ispričam, kao jedan akt lojalnosti i ljubavi prema televiziji. Ja sam radila jednu emisiju Leti, leti pesma moja mila. On je dobio tezgu za Monu u Rimu. On nije otišao na tezgu gde je dobija pare, zato da mene ne bi ostavio, da ja ne bi... I to je pitanje one časti ljudi na televiziji koji su to dokazivali svojim radom. Sad je došao jedan moment kad su na televiziji
govorimo o establishmentu, naravno, u televiziji su u tom produkcionom delu od onog što je ostalo zaista dobri profesionalci, bedno, mizerno plaćeni, ali koji... Ali ne svi. I postoje kategorija miljenika. Pa uvijek je postojala kategorija miljenika, ali ovdje je preterano, što bi rekli preterano. Eto, kategorija miljenika je imala jednu granicu časti. Ja kao direktor hoću da imam svoj tim. Taj tim ako dobro radi, ja ću da ga nagradim. Ali ovdje nije taj kriterijum. Ovdje je kriterijum, ja hoću da imam svoj tim, ja ću da imam što hoće, a ove ću da oteram i onda ću dovesti televiziju u situaciju da svaku seriju uzimamo spoljnu, radi se van televizije, onda mi plaćamo 1.000.000 evra za seriju i svoju produkciju, tako reći, više nemamo. Zašto? Mi smo radili otpisane u vreme vrlo komplikovanu strukturu, u vreme kad je tehnika i tehnologija u televiziji bila na daleko nižem nivou i to smo uspeli da dovedemo do najvišeg profesionalnog nivoa. Znači, mi imamo potencijale, ako hoćemo da ih koristimo, ako nećemo da ih razjurimo i ako hoćemo da ih platimo za svoj rad. Sve se to sada ne dešava. E sad, nije ovaj, kako se zove, Bujošević jedini krivac, on je došao pre godinu i po dana. Ja kažem da ne može čovjek njegovih godina da nauči šta je televizija dok ne ode u penziju, a posle televizije više neće biti. Ali da tu treba da bude čovjek od 60 godina, ali sa televizijskim znanjem i iskustvom i zrelošću, da ume da odluči o tome šta, ko, gde i kako treba da mu radi i da ga za taj rad nagradi. Mi imamo još jednu vrlo... za mene opasnu situaciju, za direktora programa je imenovan Vladan Čkrkić. On je inače bio privesak Tijanićev, on je bio s njim na politici, pa na Kariću, pa je došao i kod nas. Biti, pre svega, to zvanje nije nikad postojalo. Slobodan Novaković, koji je držao televiziju u malom prstu, se zvao urednik programa. A sad se zove direktor, zato što je to direktor, možda ima svoja kola, svoju sekretaricu. 30 takvih direktora ima, tako? Pa, kažu da je tako. On je čovek koji je meni lepo u lice rekao, on mene mobinguje već 5 godina. A ja, od smrti Tijanićeve. A ja, mene lično ne mobinguje. Ja sam davno pre nego što on došao na televiziju napravila karijeru. A on kaže, meni bez problema, ja ne volim narodnu muziku. Pa šta to znači? Pa mi pravimo za vas emisiju. E, to znači da hoće da ukinu emisiju Pesmi leti ili da je minimizirio. Ne to, to je već skinuto, ali ja ne radim samo Leti, leti pesmu moja mila. Ja radim Igrale se Delije na sred zemlje Srbije. To je priča o kulturno-umetničkim društvima. Mi imamo 440.000 amatera u Srbiji. Možeš da zamisliš. Pa radim tvoje pesme, moji snovi. To su sve poznate ličnosti iz kulture Srbije koje kroz pesme koje biraju, koje su nešto značile u njihovom životu, govore u stvari ko su oni i još jednu emisiju radim sad. Ajde samo malo to mobbing. Postoji nešto što se... Izvini, samo ovo moram da kažem. Mobbing mi se desio na ovoj emisiji i zato je, to je prosto slika jednog totalnog nepoznavanja prvo muzike Srbije, drugo potrebe građana, a treće potrebe televizije. Ta se zove Seti se moje pesme. Ne samo tvoj primjer, nego samo mi htio da kažem, postoji nešto strašno zlo i neka suptilna, ako to tako može se kategoriše, vrsta mobinga, kada su ljudi, generalno oni koji nisu miljenici, u strahu, kojima se preti otkazom, koji nikada ništa ne dobije od tih varijabila, ako su zaposleni za stalno, koji razmišljaju da li će sutra biti na nekoj listi za odstrel ili neće, kojima se sada uvalilo ono da se štekće ujutru kad sam došao na posao, uveče kad sam otišao, a onda ti kaže direktorka, konkretno mojoj supruzi, kad je rekla, ali ja radim noću do 3, spremam šta ću sutra da radim, ona kaže to se ne priznaje. Pa čekajte, ljudi moji mili, ja sedim ovdje svaku noć do 3 ujutru, sećam, ovdje je Bašanović direktor. Pa moram da ga pohvalim i žao mi što takav jedan čovjek nije tamo gdje treba da bude. Ne bi bilo ovakve priče. Ali ajmo sada dalje da nastavimo. Ta neka vrsta suptilnog, atmosfera straha. Zar to nije generalno jedan mobbing na nivou kuće? To bi se tako moglo nazvati jer ja nikad, evo ja sam 46 godina, 5 meseci i 20
sedam dana na televiziji. Nikada, ni u Miloševićevo vreme, kod ljudi nisam primećivala ovaj strah. Meni je sada prosto neprijetno da prek sutra kad odem na televiziju sretnem sa nekim od kolega da njima ne bude neprijatno što se ne pozdravljaju sa mnom, a da bi želeli da se pozdrave, a ja im to naravno neću zameriti, svaki ima pravo da trpi dokle mu obraz dozvoljava. Ja prosto smatram da zato što trpimo, zato nam se ovo i radi. Kada bismo mi, ja sam rekla, stavit ću svoj CV na sto. Kogod u televiziji od urednika bude imao bolji CV od mene, ja ću se ovde kod tebe u emisiji javno izviniti, reći da sam jedna nezahvalna osoba i da nisam znala da cenim što mi je televizija pružila. Ali završavam ti sad ovo kao karakteristično. Sad radim jedan serijal koji se zove Seti se moje pesme, koji je posvećen pevačima koji su pevali u školi Vlastimira Pavlovića Carevca. Vlastimir Pavlović Carevac, znaš ko je bio, ne znam da li moj direktorijum zna, pretpostavljam. Pa mislim, trebalo bi. I u sred serije, imam još sedam emisija da završim, direktor hoće da mi kaže doviđenja. Ja kažem sad sa ovog mesta, niko mi neće reći doviđenja dok ne završim. Makar morala da idem kod predsednika države, kod predsednika vlade, da odem u Skupštinu, u sve odbore za kulturu Srbije, pa valjda postoji jedan forum koji ima taj autoritet da kaže, ej ljudi, šta radite? Kaže, prevaziđen je moj način prikazivanja narodne muzike. To samo može da kaže neko ko nema pojma šta je narodna muzika. Ja ne dozvoljavam da se narodna muzika stavi na okrugli onaj plato, da se okreće, da ima mini suknje i da lete kranovi. Ona traži da se pokaže vreme u koje je nastala, moda koja je bila, ljudi koji su tu bili. To mi treba da pokažemo. Kraljica, princeza, narodna muzika. Tako je. Ja sam to rekla. Tebe citiram. Ja sam to rekla. Narodna muzika, a drugo, to je deo našeg identiteta. Mi moramo da pokažemo i mladim ljudima i svetu da mi nismo oni što drže nož u zubima, kako nas svugde pokazuju, nego da smo mi i na dvorovima i na balovima u Evropi i za vreme dinastija i posle i u komunističkom režimu dozvoljavali da narodna muzika ima svoj status. Onda je naišao jedan talas, kako se to kaže, među vlasti, gde su oni koji su bili pametni da naprave pare, to uradili, iskoristili, ja poštujem. Samo što to televizija nacionalna ne sme da radi. Nisam ja nezamenjiva. Kaže, zašto nije našla naslednika? Pa ja sam za neke od ovih serija našla naslednika. Ne smijem da joj kažem ime, možda uposled da je mobingu i otkud znam. Pa otkud znam, tako je vreme došlo da ne smijem da kažem. Ali imam naslednicu, ali ne može naslednik da bude u svemu, jer srpska nacionalna muzika traži poznavanje, traži zrelost, istraživanje, traži da prikažeš vreme u kome je ona bila, a ne da je modernizuješ. To bi isto bilo, to sam već rekla na konferenciji za štampu, kad bi neko pametan došao u Versaj i rekao, molim vas, hoću ove tri salona da se isprazne i da se odnesu u depo, a ovde da stavite najmoderniju, najbolju, najskuplju Ikeu. Pa to je, Francuzi bi proglasili tog čoveka ludog. Ljubite Neš, ne ideš nigde, sve do 12 sati nastavimo priču, idu vesti sad. Idu vesti, ja mislim da smo zaintrigirali ovom pričom, da vidite konačno od naše drage Nene Kunijević koja je došla ovde hrabro da priča o svemu onom što vas inače pretpostavlja. To je moralni čin. Tačno, tako. Vesti, vraćamo se u studiju.